bend se raspao, ti si postao glumac umeđu vremenu. Pa jeste, evo, odigrao sam tu ulogu zbog koje, kažem ti, veruj mi da mi se često dešava da se vozim, na primjer, taksijem i da me pita, taksiste, ste vi onaj glumac? Ja kao, jesam, pa šta, jer radite? Pa rekao, ne radim, ovo zadnjih 30 godina. Mi ništa nije, pa dobro, kao, nema veze, nemojte gubite nadu, tako da... Mislim, to je dobar savjet, ne treba gubiti nadu nikad u životu. Da, to sam imao jednu tu kao ulogu sam, i to mi se isto interesantno pojavio Houra u toj kombinaciji, jer sam su me Šijani, koji je tad bio jako poznat posle Maratonaca i ko to tamo peva, bio je vrlo onako jedan mladi i odmah su ti filmovi imali veliki efekat i onda Nebojša Pajkić koji je napravio ovde scenariju, nekako su oni mene zamislili za tu ulogu i pitali su me da li hoću tu da budem ili da budem uostio da napravim pesmu neku, zato ide Vuk Kulenović, poznati kompozitor, nažalost preminuo nedavno je, inače sin Skendera Kulenovića, jednog divnog pesnika, je bio kompozitor i onda ja sam se nešto stao što nečekao, nekako mi to dao ću, neću i onda me jednog dana, ne znam na koji način, imali su neku vezu u pošti, a pošta vjerojatno je bio u to vreme vezana za UDBU, a kako su oni sve to radili, ja ne znam, uglavnom su mi upali u telefonski razgovor, pošto nisu mogli da dobiju, i rekli, vidi, do sutra se rešavaj, hoćeš da glumiš ili, ako ne, zvali smo Josenka Houru za tu ulogu. Ja rekao, odmah važi, pristajem, hoću. Nekako nije bio sam u nedoumici, ali kad mi sad se pojave mogućnost da ne dobijem to, nešto mi je to izgledao dobro, ja sam to prihvatio i onda, eto, bilo je lepo, iskreno govoreći, zavidim glumcima koji, mislim da je to jako jedan komplikovan posao, zato što zapravo si stalno u rukama nekog drugog ko te vodi, ne zavisiš dovoljno od sebe i mislim svim glumcima skidam kapu na tom, to je vrlo požrtvovan i težak posao i to ljudi ne vide dobro, ali zato, bar u to vreme bio je taj fantastičan moment da čovjek se pojavi na Pulskom festivalu, isiće tamo 20.000 ljudi, on se pokloni i dobije neki aplauz, eto. Tako da to je bilo lepo. To je tvoja glumačka karijera. Znači, neka korist od faksa je bila na koncu. Bilo je to, mogu ti reći da sam posle toga dobio onog ideju, mi se dopao taj Pulski festival, da je bilo dobro, pošto su se idoli već raspale, ja sam bio relativno poznat, onda sam se dogovorio sa časopisom Bazar, koji izlazi u Beogradu, da idem na Pulski festival kao njihovog predstavnika, da pravim intervjue sa glumicama. To mi se I mogu ti reći, napravio sam 10-ak intervjua, od kojih je najbolji bio sa Enom Begović. Nažalost, ni ona nije sad tu, ali eto.